I pozdrav svima ljudi koji još jednu epizodu na kanalu. Danas ćemo raditi, to je nešto raditi. Ovo je najava za Q&A i bit će u subotu, najvjerovatnije, izlazi ujutro oko 12. Ne znam koliko to neka. Za mene je svako neka 7 do 5-6 kuna. Tako da postavite pitanje u komentare. Sad izgleda češće vidim, sam nekih problema i tako nisam mogu snimati. Pa se vidimo. Sutra će izaći Clash Opening. To je danas na način, danas preko posle, danas spavat. Izaći taj video i ja mislim da će biti dobro. Osim te ne znam kako je, jer nemam se profesionalno snimim, kamera, snimam se tabletom. Još malo sam kupio kameru i tako to. Za 30 suga ide video, to snimit ću nešto na kompjuteru. Minecraft ili nešto tako, neki potpisi, tako pa nešto potpisi na kompjuteru vidit ćemo. Sutra nešto ću znači kroz svoje obižan. Kad dobijem na Božić PlayStation 4 i GTA 5 i FIFA 17, to ćemo snimat. A onda ću valjda u 11. mjesecu dobiti mobitel, pa ide daily vlog. I tako da onda bit će puno vlogova i za sad sam imala nekih problema i nisam mogu snimat. Mobil za nešto je bio preplo, nije htio snimat, samo snima crnu sliku, neće nikak jednu igricu, neće ništa. I Power Director neki update traže, pa sam update je bio za novce, morao sam nešto kupovati, ali nisam kupio, normalno sam otišla na Activity, skinu taj update, da sve kupusti obnovio, tako da ono mogu vidjeti se sutra. I poslije kanala Dirty Snowman, Street Activision i Pro Bromiki. Pro Bromiki ima 100 i nešto suba, Street Activision 63 ili 4 i Dirty Snowman ne znam ima oko 20. Osim Dirty Snowman ima Rip Random Player in GTA 5, ima nešto epizoda. Ono se ide nešto prosto. Možda izađe video sa bazena, ne znam, vidjet ću. Pokazat ću vam sliku i sad ću izaći prvo ovaj video pa onda počnem. U tom kao što ćete vidjeti ime koje je sliku, a sad ću vam pokazati face rivale. Tako da se vidimo i...